Nastavljamo naš jutarnji program 3778255, broj telefona, već dobro poznat, doktorka Tanja Radosavljević, pomolog ovoga jutra, naša gošća. Doktorka, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, doktorka je došla, ima recept za spašavanje brakova, kako ponovo zavesti muža, obavezno kada legnete pored njega. Kako se vratiti u zajednički krevet? Čekaj, stavite gas masku i više neće krkanje da vas deli. Pa sada to više... Sada to više nisu gas maske, ja sam upravo zbog toga i donela ove najnovije maske. Čekaj, tu su jako seksi ovako. Svaki muškara... To se neće kupuje u seksi šop. Čekaj, svaka žena sanja da se probudi pored muža koji ima ovakvu masku. Pa pogledajte. Ajde, Katarina. Čekajte, zamislite muža koji se budi pored žene sa ovom maskom. Čekaj, to je i za žene, za muškarce ili je to za muškarce? Ali samo da kažem da je jedan od bitnih problema sleep apnea, odnosno prekida disanja u snu kod muškaraca, seksualna disfunkcija. Ha! A i treba na... Njega treba inače izbaciti iz kreveta. Ali vidite, svakako nam treba živ. Međutim, ako redovno koristi aparat i masku, a kandidat je za to, znači mi procenimo da treba... Vraćamo se i seksualno. Vraća se posle par nedelja to i ja imam pacijente koji me upravo obaveštavaju o tome. Vi dođete, znači, kao neko ko osvežava brak. Znači, višestruko osvežavamo brakove. Ako nosi tu masku, on postaje seksualni supermen. Ne, on ako nosi... On ima kostim. Ako nosi masku, onda nema padova kiselnika. Svi delovi tela se... Dovoljno snabdevaju krvlju, uključujući i onaj koji održava brak. Čekaj, da bi žena neka pristala da vodi ljubav s nekim čovjekom koji ima ovu masku? Ovo se skine. Čekaj, može da se... Ovo je samo kad spava. A samo kad spava? Samo kad spava. A dobi ima nastranih žena, možda bi im se to svidjelo. Pa sad, taj deo nisam... Pošto ne ima nastranih muškaraca, isključivo nastranih žena. Katarina, ti si esteta. Šta misliš ovako, kad bi se probudila i vidiš muža sa ovakvom maskom. Je bi tebe to uzbudilo? Pa, plašim se da bi me možda uplašilo. Ali bi vas preuplašilo to kad se on bori za vazduh i kad mislite da umire svaki put kad prestane da diše. Znači, hteli, ne hteli, treba nam to je jedan od argumenta. Tako je. Znači, prvo da sačuvate muža da preživi. Tako je. A posle će onda se vrati. A posle toga sve ostalo dođe na svoje. Ali mi se uvek šalimo kada govorimo o tome i kada govorimo o apneji, govorimo o tome da li je to glavni uzrok razvoda. Da li su to te maske koje su gas maske? Recimo, kad smo počeli druženje ove emisije, maske su bile jako velike. To je bilo strašno. Ljudi su izgledali kao Frankenštajni. A ovo je baš ovako... Pogotovo ova nosna maska je zaista... Da, da, da. Ona je jako... Ovo izgledaš kao doktor s ovom maskom. Od prilike, tako. A sa ovom tek izgleda, ili što bi rekao jedan moj pacijent, znate, ja više volim ovu masku i ovo komu je ova odgovarala, tako više ličim na, pošto on obožava Darth Vader i ostale... Potpuno lične Darth Vader, tako je. Tako da je on zbog toga... Imamo telefonsko uključenje, da vidimo šta kažu naši. Čovjek hoće masku. Pa evo, sad ćemo saznamo. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, izvolite, prosvetlite nas, molim vas. Dobro. Slušamo vas. Da. Alo? Slušamo, slušamo. Zove mi se Senika. Dobro. Srba Dragović, pozdravljam prvo velikog čovjeka Marića, njegovu voditeljku, doktorku i sve ostale. Samo bi teo da ne budem dosadan jedno pitanje. Sve idemo da nam nacija napreduje, ali ne mogu da shvatim u kojem pravcu idemo. Zato što nevine optužuju i da pita Marića zašto ovog zimu stalno forsira koji je mog sina optužio za nešto što nije trebao da ga optuži. Da ja simu forsiram? Ja sam ga spasao, on je bio žrtva na pravdi... Da li simi možda treba maska? Ne, možda simi da damo ovu masku. Ako hrče. Nismo proverili, ne spava na Happy-u, ali... Ne, ali on kažu da ne spava uopšte. On je vojnik pravi. Čovjek koji ne spava ne može da hrče. Ne, u suštini... On je budan na braniku otačbe. Ne, de facto, da se vratimo na ono što je... Da ne trošimo vaše vreme, slažemo se. Pitanje ćemo govoriti u politiku. Politika je završena, vratit ćemo se na politiku. Naime, šta je suština prekida disanja u snu? Znači, 70% hrkača vremenom mogu da razviju takozvane sleep apnea ili prekide disanja. Šta to znači? To znači da oni
i više puta u toku jednog sata prestaju da dišu i to traje čak ponekad i do minuti i po i do dva minuta. Jedini način u stvari da oni sami bez pomoći aparata prevaziđu to jeste da se oni bude. Znači, onoliko puta koliko prekidaju san, toliko puta se bude. Iako se njima čini... Ako stave masku, oni se ne bude. Ako stave masku, najnormalnije spavaju kao da nemaju sleep apneu. Šta je u stvari najveći problem sa tim ljudima? Jedan od najvećih problema. To što su oni jako dugo spavaju, a de facto vrlo malo spavaju, jer im je san prekinut i oni, možemo da kažemo, da ne spavaju uopšte. A u kojim godinama se to javlja? Šta je uzrok toga? Da li to može se javi kod dece? Može da se javi uzrok i određeni oblik grla sa kojim se mi rađamo u suštini. Zbog takvog posebnog oblika grla oni i počinju da hrču. Kod dece je uzrok sleep apneje obično treći krajnik i uvećani krajnici. To se relativno lako može da otkloni operacijom krajnika. Međutim, 2% te dece kad porastu mogu da razviju sleep apneju i oni je razvijaju jako rano. Ova bolest u stvari pogađa muškarci i žene u najboljem periodu njihovog života. Recimo, najveći broj mojih pacijenata je od 66.7. do 84.5. godišta. Godišta. Što znači da su to ljudi u punoj snazi. Koji jednostavno jako puno rade. Oni ranije nisu imali problem sa tim. Ili su možda imali, ali nisu znali. A kad počinje hrkanje? Da li mladi ljudi imaju hrkanje? Kako da ne? Kako da ne? Znate onu priču iz vojske, kad ne može cijela spavaona da spava od nekoga ko hrče. To su mladi ljudi. Znači, to su, kad se išlo u vojsku, to je bilo... Kako, djeca hrče? Deca mogu da hrču i da prestaju da dišu, to je taj treći krajnik. To se jako lepo, kažem, rešava operativno. Ali se kod dece i kriterijum... Ali ti preporučuješ da se operišu u krajnik? Zavisi, to je odluka koja donosi u stvari otorinolaringolog. Procenjuje sve to, znači koliko oni prave problem, koliko postoji... A govori se ako se operišu u krajnik da su nezaštićeni? To ne mora da znači, ali kažem, ukoliko je recimo jedan od elemenata da se kod dece je dovoljno da se javi jedan prekid do dva prekida disanja na sat, pa da su već u toj zoni koja je uslovno rečena opasna. Znači, jako živahna deca ponekad mogu biti, to može biti posledica te dečije apneje u tom najranijem periodu. Imamo telefonsko uključenje. Dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav svima u studiju. Hvala, izvolite. Zovem iz Vranja. Ne radi se o apneji. Ja imam operisano plućno krilo, dva režnja skinuta. Imam bronhiektazije, znači već 30 godina imam problem sa spavanjem i sa disanjem. Da li bi meni ta maska mogla da bude od pomoći? Znači, prvo, gospođa ima, koliko sam shvatila, osim hrkanja, prestanka disanja, ima operisano jedno plućno krilo. Najvažnije je da se napravi dobra dijagnostika. Jer ovaj aparat se preporučuje za sve osobe koje imaju prekide disanja preko 15 na sat. To se izražava na sat. I usto se procenjuje da li imaju dugačke pauze u disanju i koliko pada kiseonik. Prvo bi trebalo da se odradi dijagnostika, a i ako joj bude trebao aparat, onda treba da koristi aparat i masku i vrlo se lako to onda reguliše. Međutim, to je nešto važno. Znači, ja obično sa pacijentima kad razgovaram i kad im saopštavam da je jedini način lečenja aparat, u početku svi oni to malo teže prime, većina teže prime. Međutim, kako se uopšte govori o toj bolesti, kao bolesti koja može biti, kako bih rekla, praotac mnogih drugih bolesti, kao što su srčane bolesti, šlog, šećerna bolest, poremećaj masti. Znači, smatra se da nema bolesti koju ne može ona da izazove. To je manja kiseonika automatski izaziva. Tako je. Manja kiseonika, pad kiseonika i poraz kiseonika, strašan šok za organizam. Što se više o tome govori, a vaša televizija je jedna od prvih koja o tome počela da govori, ljudi sve to prihvataju, čitaju o tome i dolaze, verujte, mnogo više meni dođe samih pacijenata. Mi smo koji dom zdravlja nekako. Evo imamo još jedno telefonsko uključenje, jer nama pacijenti ne čekaju. Izvolite. Hvala, dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Ja imam problem preskakanje srca. I ispitana sam što se tiče medicinski i noć imam preskakanje, imam i danju, a imam terapiju srčanu, sam srčani bolesnik, a i hrčem usput. Koje je vaše
Mene, moje pitanje, interesuje me maska za spavanje za noć. Jer noću imam problem. Što gospođa doktorka rekla da se budim noći, ja se budim noći zbog toga što pijem lek. Pa se moram buditi noću i plus sam dijabetičar. Ja bih gospođa odgovorila, već je to preskakanje srca za koje ne možete naći razlog. Jeste jedna od mogućih komplikacija prestanka disanja u snu, odnosno sleep apnea. Gospođa je također dijabetičar. Znači, prvo uraditi dobru dijagnostiku, proceniti da li treba maska, krenuti sa maskom. A ko radi tu dijagnostiku? Hajde da pomognemo samo i gledaocima i pacijentima. To radi pulmolog? Da, to radi pulmolog. Ja u svojoj ordinaciji radim dijagnostiku sleep apnea. Sa vrlo jednim jednostavnim aparatom pacijenti dođu u 21 sat uveče, sutradan ujutru do 12, imaju kompletnu dijagnozu. Da li imaju prekide disanja, koliko ih ima, koliko su dugačke, koliko pada kiseonik i konačno dajem preporuku da li treba aparat i na koji način se primenje. Znači oni dođu umorni kod vas, prespavaju zapravo. Sutradan znaju da li su prestajali da dišu u snu. I ako dobiju aparat, mi smo praktično na dnevnoj bazi smo u kontaktu, da li je to preko Vibera, WhatsAppa ili lično, da procenjujem kako prihvataju aparat. Ali je najvažnije da prihvate da im aparat treba. Doktorka, u kom trenutku, da kažemo, čovek koji je stavio sa taj aparat, počeo koristiti, kada on zna da to ima funkciju? Koliko je potrebno vremena? Da li se tu nešto organizam privikava na to? Da li je to odmah osjeti da se probudi odmoran? Znači, to je ono o čemu vam ja govorim. Na dnevnoj bazi, on meni šalju, pošto na aparatu postoje određeni displej na kojima postoje određene brojke. Mi smo na dnevnoj bazi u kontaktu. Neko za par dana već smanji drastično broj prekida disanja i počne se osjećati mnogo odmornije. Nekome treba malo duže. To vreme prilagođavanja ja pratim na dnevnoj bazi sa pacijentima, a posle toga se viđamo jednom u par meseci da vidimo kako to ide. Znači, pacijenti vrlo brzo osete boljitke od svega. Pad krvnog pritiska, koji takođe može biti jedan od, taj jutarnji krvni pritisak, jedan od znakova da možda ima sleep apneju, on se reguliše negde posle mesec, dva. Druge komplikacije takođe nastaju, koje su moguće, čak i kod, se regulišu za par meseci, čak i kod psihijatrijskih pacijenata koji loše spavaju. Ali ja verujem da će sad vas pozvati dosta pacijenata koji će reći ja hrčem u snu, da li će ta maska da mi pomogne da ne hrčem u snu? Ne hrču uopšte. To je jedini pravi lek protiv hrkanja, ali se on ne daje samo za hrkanje. A nema neka tableta? Eto, znači ne daje se samo za hrkanje. Ne daje se samo za hrkanje, ali jedino sa njim se garantovano ne hrče. Pa kako da dobiju onda, a nemaju sleep apneu, a žele aparat? Pa otprilike mi ga ne dajemo, jer ono je medicinski uređaj koji pomaže to da pneje. To nije baš tako. Znači, i preskup je da bi se koristio samo zbog hrkanja. Nadalje, hvala najlepše. Dakle, postaju sve inovativni, lepši, manji oblici, nisu to više gas maske tog izgleda, da se u potpunosti prepadne neku usnu, ali ono što je najvažnije od svega, da imaju funkciju da radi, da zapravo pomažu nekome ko zaista ima problem. Evo u novinama, kaže, Balkan u šoku poznati, vojci otkrili da bolu, zastrašujuće bolesti o kojoj se malo zna. To je u Hrvatskoj. To je u Hrvatskoj, ali on to koristi one prve maske. Čekaj, ovo u Hrvatskoj nije stiglo. Oni su još u prošlom veku sa maskama. One kao Frankenstein. Ako bi se reklo sa maskama, da, ali oni je odavno već... Ne, čuo sam da Kolinda spava s tom maskom. Da li je to istina? Ne. To je valjda lekarska tajna. I ona koja je stavila masku... A od kad bi čitala pipi, dugu čarapu... Preporodila, evo, novi styling i tako. Ko zna njene razloge? Evo, recimo, neki ljudi su svedoci kako ona spava, prema tome s maskom spava. Hvala kolega Marić na ovim informacijama, jako važnim. Tanja, hvala najlepše. Hvala vam.